Ćao drugari, dobrodošli. Ovo je akcija sporta u okviru Ringiera. Koji se bave sportskim novinarstvom, znači oni prate utakmice, fudbal, košarku, odbojku. Jel navija neko od vas za Zvezdu ili Partizan? Ja za Zvezdu! Ima neko za Partizan? Partizan! Hvala vam! Drži tu zastavu ovako s te strane. Drži tu naši. Nisi ni ti sigurno koji? Partizan!